želeo da se kratko osvrnem na jučerašnji sastanak. Dobio sam detaljan izveštaj oko onoga što su bile diskusije jučerašnjeg prvog dana. Sam zadovoljan sa načinom koji se juče razgovaralo na temu bezbednosti i svakako na sve one preporuke koje su proizašle iz takve jedne diskusije. Ono što je potreba jeste uključivanje i predstavnika lokalnih samouprava. Ministarstvo za zajednicu i povratak će u narednom periodu inače angažovati eksperte koji će se posebno baviti saradnjom sa lokalnim samoupravama, to jest kancelarijama za zajednicu i povratak, za koji mnogi misle da su u nadležnosti Ministarstva za zajednicu i povratak, ali oni to nisu. I tim pitanjem uzurpirane imovine se mi posebno bavimo i vi ste upoznati kao neko koji učestvovao na prethodnim sastancima da je preporuka formiranje posebne jedinice suda ili panela koji će se jedino baviti pitanjem uzurpirane imovine. I ovo sve govorim upravo zato što je i pitanje i tema koje ćemo se danas baviti zaista je nešto što ima direktne i indirektne veze sa pitanjem imovine, ali i ostalim pitanjima. Mi smo imali pozitivne primere, ja to želim da istaknem posebno kada smo radili projekat povratka raseljenih Roma, Aškari i Egipćana iz Crne Gore i Makedonije. I mi smo zaista imali, nakon više godina i pokušaja da to pitanje rešimo na jedan kvalitetan način, uspeli da dogovorimo određene tehničke procedure uz pomoć Ministarstva unutrašnjih poslova Kosova, koja je pomogla da uz slanje mobilnih ekipa na samom terenu da to pitanje rešimo što kvalitetnije. Dakle, imamo pozitivne primere, o njima možemo da i danas govorimo, raspravljamo, da na njih ukažemo, ali na kraju treba da imamo onaj rezultat koji će zaista biti najbolji mogući i prihvatljiv